Pozdrav svima, evo ga, kreće nova partija. Da vidimo, igram sa Anjin Sanom. Anjin San, vjerojatno neki naš čovjek. Da vidimo. Ili je Japanac, ili je naš čovjek. Da vidimo kako će se razviti ova partija. A on će sad nešto na F4 igrati. Maknut će konja pa će igrati F4. Dobro misli. Zašto toliko misli? Zašto toliko misli Anjin San? Da nije internet kihnuo? Moguće. Moguće. Nije, to P1. Dobro, ja pripremam F5. Dobro, on će D4, možda ne moram žuriti s F5. Mogu prvo možda konja 6, konj C7. Ili... Da, ne moram možda igrati na napad. A iako je meni nekako najslađe, a vjerujem i vama kad pratite moje partije, da vam je najslađe kad ja to bacim sve na napad. Da, ovo je nekakva vrsta obrnute kraljeve i dike. Skakač na C3 mu je loš. Ja recimo ne volim to. Znači oni treba igrati skakača prema D2, pa C3, D4, P3. Ajde F5. Ovo je čudan potez. Ne može biti dobro. Sad mu hoću F4, G5, konj G6 i one već moje matne napade koje ste imali priliku vidjeti. Zašto toliko razmišlja? D4. Ja može. Može. E4, konj D4, C5, konj E2. F4. Lovac E4. I gurnemo D5. D5, on makne lovca. Kao imam centar, ali nije mi dobar centar, vjerojatno. D4, konj D4, C5, ne može konj B5 po G6, gubi figuru, mora znači na E2. Mora na E2. A F4, šta ću drugo? F4, lovac E4 i lovac G4. Visim na B7. A on visi na C3. Tu ga kao stišće malo. Hajde idem probati, ipak je zabava. C5, mora konj E2. Konj B5, A6 gubi figuru. Tako je, uzmem. Mogu mu T5 prvo i onda lovac G4. Tu imam inicijativu neku. Tako je, D5 i lovac G4. Tako je, ajde ništa sad. Svezao sam ga ko sajlu. Lovac B2, mogu konj C6. I dalje je svezan ko sajla. Lovac A3, moj neki pokušaj. To mu je dobar. Ne, lovac A3 ne može visiti na C3. Lovac B2. I sad ja konj C6. Puno vremena troši. Može. Sad imam dosta opcija. Imam D4, konj E5. Tam je dosta dobra opcija i da igram na matao. Dobro, visi mi na C5. A da, mogu B6. Ajde, D4. Konj E4. Na konj E5 mi uzme na C5. Konj F3, matna neka igra, neću. Igram B6.
Nemam žurbe. On će sad konj. Tako je, ja sad mogu konj E5. Ako sam dobro vidio. Slaba pozicija, moj konj F3 mu uljeće. Tu čak ga mogu i za G5 prvo malo cimnut. Ajde G5. To. E sad konj F3 ili lovac je? Konj F3. Šah uzmem. I sad dama D7 mu zapreti mat. Kako će braniti mat? Teško. H3. To je smislio. Totalno izgubljen. Totalno izgubljen. Sad ću ja biti malo lukav. Mislio sam dama E8. Konj D6, dama H5. Ajde ga malo cimam. To! Dobro, sad mi pušta skakača. Spušta mi skakača. Dobro. Nema žurbe. Dobro. Konj kad dođe na H4 bit će katastrofica, a ovo na konj F5 mu žrtve top F5. Dobro. Sad mu A gle ovog sad lovca kad raširim. Gle ovog kad lovca sad raširim. Dobro, kralja maknem. Di ćeš? Dobro, uzem. Čak to možda nisam mu ni trebao. Top C8 mu dođem. Dobro. Top C2 šah. Gotovo. Ovo nije vidio. Pada konj. Dobro, to ću. Mogu tu uzeti. Gotovo. Da. Da, to je na kralja. Ja kad probijem na kralja, obično loše završi po moje protivnike. Eto ga. Hvala što pratite kanal i nadam se da su moje partije zanimljive. Pozdrav!